ključno. Da, ali provociraš i neke stvari, znaš šta govoriš, znaš šta pričaš. Ne možeš meni pičko, pičko one tvoje fore. Razumiš? Janjoš i Filip složili da sednu, brate, i da popričaju, baš zbog toga što je eto, Filip imao tu sumnju, Milane, da će Maja možda se okrenuti ka Janjušu i da će Janjuš ući nešto u neku opet vezu sa Majom i da opet neće tu biti ne bi bilo iskreno bi bilo koja priča, jer Majinim ulaskom se pomrsi takva stvar. Znači, vidi, ali nije ni Filip Car ružno pričao Maj. Filip Car je meni 100 puta rekao. Znači, ja nemam pravo nikad ništa ružno Maj da kažem ta. Nikad pitao me kad sam ušao šta je s Majom. Šta se dešava s Majom? Znači, gomilu stvari je Filip. Osjećao je Filip grižu savesti. Ne mogu ja, zato on je neiskren. Sve ovo što si sad pričao si neiskren. Neiskren si, da. A ti vrlo dobro znaš što si neiskren, evo sad sam to vidjela pre nepunih pola sekunde. Da. Šta misliš, Majo? Neiskren! Pa meni njegov pogled bre govori se. Ajde bre, pusti me bre. Daj neki... Znakove. Ne, on deluje, da. Jer deluje, sad deluje. Čolak. Kao da je ljubomoran. Pričam na temu. Dobro. Kao da je ljubomoran što je Maja danas popričala. Ne, što je zaplakala s Janjom. Što je zaplakala pored Janjom. Iskreno ti kažem, Đedoviću, meni nije bilo jasno da se uopšte on raspituje o Maji. Gde je ona bila u emisijama da ona priča lepo? I to mene sve od Aduše i Staniju. A ti već... Pa i u radiju je rekao da je čudno... Tad je bukvalno bio dan dva pred ulazak u Vesu. Da. Dan dva pred ulazak u Vesu. I to ja opet ima nečeg, razumeš, da ni Maja ne bi ovo govorila da ona ne osjeća sa njegove strane neke... A šta ti misliš, šta je Majin cilj? Majin cilj? Šta je Majin cilj? Maja je ovdje ušla da se sprda... Bez cilja. Bez cilja, bukvalno ušla je da vidi... Šta se dešava ovdje? Ljudi, mi pričamo... A nije li Maja emotivno čista? Znaš šta je meni nejasno? Što se ovdje nam više na težini daje moj odnos od 30 dana nego odnos od 2 godine s njom i Janjuša. Ali vidi zašto? Ali vidi, ne to, taj odnos, ti sada više raspravljaš o svom odnosu od 30 dana nego što je ona raspravljala o svom odnosu od 5 godina. A pre toga si pričao s njom u pavu. Uvređena je, sujeta, zaprička, ego! I naravno da će više o tome da priča jer... Nije mi jasno. Ali nije mi jednostavno jasno. Oni dvoje su sebi prelazili preko takvih monstruozne stvari. Ja ne bi prešao nikad nikome. Vjerujem, ni ona meni, ni ja njoj. Ja ne znam par koji je prešao preko tolikih problema i takvih stvari. Zato što je ljubav. Matora, sećaš li se Maje prošle godine? To pa izađu van iz ove kuće pa zato svojem putem. Nemo ja da pričam kakvi ste vi drugari. I onda im se ovdje pojavljuje ljubav. Nju Filipi prošle godine. To me mani tih pri... Oni nek se stave. Njih dvoje nek se stave. Ne znam zašto Janjuš ovo uradio. Njih dvoje nek se stave u priču. Milane, Maja je prošle godine vikala Janjušu. I kristalizira. Mani mene, ja imam svoj problem. Pre nego što je bilo šta je bilo ovdje. Ovaj govo, ona zna osjećaj. Pominješ ikad. Ti se u svojkoj svađi sa Dalilom nju pominješ. I onda kad je ovdje bilo odlazak... Ne znam, dva puta sam je spominješ. Ne zajebaj, bro. Kad je bila slava, sada ispred. Što sam Artura uradio? Krivo mi je Maja, vidi što... Kad je ušla Maja, on je trebao da kaže. Ispo sam nek program ovoj djevojci. Vamo tamo, bla, bla, bla. Sad imam djevojku sa kojom sam srećan. Ne želim da imam nikakav odnos. Za to ne trebaš mi. Imaš pravo da me provociraš. E, šta je razlog što to ne uradi? Pa to pričam, ali na fino, Majo, ne zajebavaj. To pričam, ali na lijep način. Na lijep način s poštovanjem to pričam. Na lijep način s poštovanjem. Možda on tim smeškanjem hoće i da spusti negdje tu lopu i zna da Maja će prudi. Da će to da bude. I vi ste pravili haos isto. A druga je to, Bane, stvar, ja sam bio kriv. Druga je stvar što ona mene udarila. Ti sad poređaš što ona mene udarila u situaciji gdje sam ja bio kriv. I upoređujete ovo što oni sebi... Čudarila ga žena od 50 kg. Pa da, pa baš zato i govorim. Baš zato i govorim, je li glupost rekao? Gorelo i ono. Kao ja ti prelazio. Znaš koliko mene boli, možeš me bejzbol palicom u glavu udariti. Okej, ljudi, ajde samo tiše. Vidjet ćemo pred nama i da li je Filipova ljubav prava i da li je Dalila ostavila muža zbog prave ljubavi ili zbog lažne. Ova izolacija je najbolje. Sve ćemo sada vidjeti, pred nama je ova nedjelja će... Bane, izvoli. Pa, evo, na ovu temu ja ću da kažem što ja mislim. Možda ti dajem reč od početka, nikako ne dam dječku. Ok, on nema veze. Što se tiče ove situacije, ja sam shvatio da je Filip neko ko će sve da podnese, samo da on ne bi ispao ni u jednom odnosu žrtva, da ga neko žali ili tako nešto. Samim tim mislim da je to što... Samo sekund, sačekaj.
Samim tim što je to rekao Dalili u hotelu, da je to rekao iz tog nekog besa, da ne bi ovdje njemu ljudi prilazili i govorili vidi Dalila pleše s drugim igra. Tako, to je meni Bane, bravo. E, samo sad ću... Kad si mi ti rekao i par ljudi, šta radi, ja stilu zemlju. Evo, ja ću reći šta ja mislim vezano za Maju ovdje. Ja mislim da se Filip, dok su bili zajedno oni još, dok on nije sa Čapićkom ušao u odnos, razmišljao o tome šta ako bude i došao, čekaj Đedoviću, vi dok pričate, ja čutim, poštojem vas maksimalno. Nego sam stavio sa tebe, a ti pričao pored mene. Ja vas poštojem maksimalno dok pričate uvek. Smatram da se on sekirao da li će možda, ako Maja uđe ovdje, imati nešto s Janjušem ponovo, ili neke poglede ili nešto, i da on ne bi ispao žrtva ponovo u tom odnosu, on je namjerno ušao sa Čapićkom u vezu, to je moje mišljenje. Da si ti namjerno prvi to uradio, taj prvi korak... To je meni rekao i da Miro, dečko... Da je on namjerno načinio taj prvi korak sa Čapićkom, samo da ne bi ispalo da Maja uđe ovdje i da se gleda sa Janjušem ili se vrati nešto prema Janjušu i to, i da on opet ispadne donji u tom odnosu. Milane, da opet on ispadne donji u tom odnosu, razumeš? I da ispadne na neki način žrtva. Čekaj Majo, pa stani sekund, ako ćeš da kako nećeš, upsedem klipšu na radi, boli mi uvo. Izvini. Tako da smatram da je to sa Čapićkom namrno uradio, samo da ne bi ušao ovdje, ušla Maja i nešto sa Janjušem imala, on ispo žrtva u tom odnosu. Smatram da Maja hoće njemu da se revanšira za ovo što je bilo sa Čapićkom i to što je uradio, na neki način je ostavio i sve ostalo, a Janjušu tera inat sa carem zbog toga što je ostavio kad je bila trudna. Misliš? 100%. Okej. Evo ja sam rekao da će vreme pokazati ispred nas i to vrlo blisko vreme koje dolazi. Prestojeće da li je Filipova ljubav prava prema Dalili Mujić i da li će da li je ostavila muža zbog prave ljubavi ili zbog druge. Davnih dana. Ne. Ajde da nastavimo sa pretresom i da pređemo i na drugu temu.